Nie utakmicą ukoje się stadio odbyliśmy ekipę futbolski klub Zvezda i futbolski klub Spartak. Utakmica iz grupe B. Početak je predviđen za 21 čas i 30 minuta, to je 10 minuta kasnije zbog trajanja utakmice koje je u tron. Predviđeni početak je 23 časa i 30 minuta. A žiri ovogodišnjeg turnira odlučio da za najbolji igrače susreta koji je u toku, naravno, proglasi vernog sponzora, voucher Cezar, Difference Fast Food.